to baš je. Treće pitanje, ko je ubio Chandlera, brate? Vakcine, Ko je ubio, znaš ko je ubio Chandlera? Pfizer. Brate? Mi, brate. Mi u Fallout New Vegasu, brate. Da, ja sam ubio Chandlera. Znaš kako sam overio Benija? To je Benija, brate, da. Ali ako ćemo zapravo, ubio ga doktor, brate. Američki. Svi mi smo ubili Chandlera. Lik ima neku nesreću, narod objavi Kodinčinu, brate, pošteno na jedno 3 meseca. Majke. I onda mu se svidjelo, pa je... Pa mislim, tako te navuku, američki doktori. Nemojte nikad ići kod američkog doktora. Šalu na stranu, čuo sam da je bio, da li je neka tu informacija, 390 puta na ispiranju za života. Pa jeste, on se baš cimao kao da se skine, ali nije uspeo, brate. Ničke, ali na ispiranju 390 puta, pa koliko si se odvaljivo, baš se odvaljivo, je fin. Pa on kaže da se ne seća, kako se ova serija, Drugari, ili tako nešto, ne znam, ja sam više fan Fallout, njegovog rada. Drugari, da. Drugari. Ortaci. Ortaci, brate. Drugari i drugarice, pošto bilo je par riba, ali kaže da se ne seća jedno 3. do 6. sezone, brate, toga. Pa gojio si sezonu u sezonu i imao stalno vidiš. Da, moram gledati, brate, Drugare, brate. Ček, stani, da se ne uvrede... Nekad je Chandler, brate. Ali da se ne uvrede neki vakseri, ako ih ima uopšte, kažu da je bio glavni zagovornik vakcina. Ja sam ga jutros u 5 okačio kao story, pomen, ali posle sam pročitao da je 5-6 vakcina primio, da je bio glavni zagovornik vakcina. Ne radi stream, brate, kažem, Asa ne radi stream, mislim. To je zato što su pričali, vrate, američko. Duboka država nas sabotira zato što pričamo. Pitaju ljudi, gde je Gija? Antiglobalistički. Ju, brate, čekaj. To Mossad predstavlja da pucaju, a u stvari ne pucaju. Na komentarima kao prijatelji, kao. Najgore što su... Kaže, najgore što oni ni ne znaju da ne radi stream. Da, to me... Mi ovde rešili međunarodno pravo, rešili međunarodnu polemiku, ono najveću rešili, ono kao, ne radi stream kao momci. Dok nije radio stream, smislili smo rešenje za mir u svetu. Nažalost niste čuli, ali rešili smo je. Da, ne sećam se ni mi više kako su tačno formulisali. Ako čuješ to, spreman si, vam bukao. Ko tim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Da, su te pozdravili. Šta je to, brate? Pa ga bili to se MV Slaki. Najlući lik u Srbiji. Najlući. Jesa i Niđa.